žive od danas do sutra. I šta mi je sad, ti si mi malo pre rekao da ovde ima još porodica koje ucenjuju da daju svoju zemlju, jel tako, da bi primali neku socijalu, jel tako? Da. Da se odreknu, jel da? Da su odreknuli gore taj Milorad i taj Janko. Ima tako, odreknu se da bi primali nekih 90 hiljada, jel tako? Pa ne znam koliko je, ne znam. Ima ali, pomoć. A to odrazili su. Pomoć. Ono ali, razumem, ali u suštini, suština je to. Ako hoćete pomoć neku od države, morate zemlju da date, jel tako? To si rekao sad. Do... Ispada da jeste tako. Koliko imate primanje vi, ali imaš neku penziju nešto? Koliko? 9000. I sa tim parama žena šlogirana, vidim nemate šta da jedete. Evo sad sam ulazio gore, vi nemate šta ni da jedete ovde. Šta nisi tri dana jeo? Jao, Bože, da se čuve. Ajde ništa, evo mi smo ovo doneli pa će ponovo da dođemo da vam donesemo hranu i da vidimo da zovemo dom zdravlja da dođu da vide da vam pruže zdravstvenu pomoć. On sam sebi ne može da vodi računa tamo. Ajde da kažemo, ti imaš nekoliko ovaca ovde i kažeš da od toga živiš. I nema ko si mora, ali što od njih uzem i za njih da nema. Znači samo da se prehraniš? Samo da premoćiš. Samo. Niko nije došao, a kad sam videla iz Beograda donijeti, to je sveta za mene. Dobro, eto mi idemo tako, obilazimo da idemo kako se živi. A da, ali... A samo... Ne mogu da poverujem. Samo... Da vas pitam još nešto. Ti imaš... Rekla, koliko imaš penziju? Ti imaš neku penziju? A to je po 10.000. I od toga preko živi? Preko socijalno, da. Si bio vojnik za vreme rata, je li tako? Ja sam bio redom za posao što prišao što. I sada nemaš nikakva primanja, ovde ste ostali da živite, ti i sestra. Nemam nešto mogu da... E, samo još nešto ti kažem, ti vidjet ćemo da vidimo da preispitamo zakon o borcima, pa da vidimo kakva ti imaš prava i šta tebi može da se pomoći. Da imaš neka primanja, da ne živite ovde samo od tih njenih 7000 dinara. Mnogo ljudi imaju sa minimalna neka primanja, 7, 8, 10 hiljada, evo vi nemate ništa, ni dinar. Nemamo nikakvu pomoć. Živiš sam ovde, jel da? I kažeš nikakva primanja nemaš. I šta si mi rekao, kako se snalaziš za hranu, bereš šipke? Berem šipke, bezlani brah, nosim da gubatam leđan, mislim... Pečurke kad imaš, šta? I pečurke. A šta si mi rekao ovde od hrane, trenutno samo imaš pola džaka brašna i pola litra zejtina? A šta ste mi vi rekli, vi ovde vrlo teško živite, vidim da je mali i bolestan. Jeste, nemamo do primanja, ja imam malu penziju. Koliko imaš penziju? 9.500. 9.000. Dete imam ne dobro sa zdravim sin mi, sad su primili nešto u javne radove, koliko čitam. A ovde se vrlo teško živi ovde kod vas? Teško, mnogo teško, nema primanja, nema zarada, dete nema sa čovečima, nemamo uspomis, dete je za ništa, znao. Evo vidite, on jede suh hleb, ovo je neverovatno. Kaže da tri dana nije jeo ništa. Kako živite? Kao pas lutovec. Kako bi mogao da živi u ovu džunglu?
Da je lepo da se živi, ovde živio bi i predsednik, ne bi on bežao dole u Bosilegrad. Ili imate neku pomoć? Odakle? I to hoće da mi uzmu i život bi mi uzeli. Poslali mi rešenje od 400.000 da platim porez, zdravstveno i penzijsko. Odakle ja to da platim? Koje ja primanje? Od države žut petoparasti sam. A kako živite? Pa, kako znam i umem, snalazim se. Nemam struju, gde mi grom iz ruke daje, treba da platim, nemam pare, nemam ništa nigde, sam u kuću živim i to. A od čega živiš, deko? O, to živim, od života. Pa šta jedeš? Pa što jedem, sad idem da pržim pečurke i što da jedem? Coming!